imali prvi put ja. Dobar dan, uvaženi predsjedniče Republike Srbije. Želim da vam čestitam, vama i vojsci, uspješan prikaz koji pokazuje napredak. Svaki put kada dođemo ovde, vidimo kolika je promjena. Promjena ka boljoj osposobljenosti, opremljenosti, obučenosti i svem onome što je važno da bi se Srbija, njena teritorija, naš narod, gde god on bio, branio uspješno i odvratio od bilo kakvog napada oni koji potencijalno to željeli. Danas Srbija i u ovom smislu je modernizovana, njena vojska je snažna. Kada to pogledamo unazad 10-15 godina, moramo da budemo ponosni na sve što je učinjeno ovde, ovo što vidimo i što se planira da se uradi. Sve to rezultat napora, plana, smišljene akcije da se modernizuje i ojača, prije svega volja za borbom i odbranom Srbije, a onda to ne može bez opremanja, dodatnog mobilizacije i ljudstva i materijalnih sredstava i Srbija je to učinila na najbolji mogući način. Ja sam mogu još jednom da to vama, predsjedniče, vašem timu, Srbiji čestitam i da kažem da sam čovjek koji je, evo, zagledan, ponosan što sam danas bio ovde i mogao da spoznam veličinu napretka koji je nesumnjivo svakog dana. I u ovoj oblasti, a i u svim sferama života ovde u Srbiji, svakako sve bolje. Hvala vam. Želim pre svega da se zahvalim našim gostima iz Republike Srpske, Bosne i Hercegovine, Mađarske, da kažem da smo jutros imali odlične razgovore sa premijerom Orbanom i njegovim timom vezano za zajedničku borbu protiv terorizma. Mi ne možemo na drugačiji način to da nazovemo, jer oni su NATO zemlja, mi nismo i ne želimo da budemo, mi želimo da čuvamo svoju vojnu neutralnost, ali ćemo u mnogim oblastima koje se tiču borbe protiv terorizma i upotrebe savremenih sredstava vojno-policijskih sarađivati u svakom smislu. Od onog proizvodnog do onog vežbovnog, trening dela do svakog drugog. Hoću da čestitam vama, načelniče generalštaba, generale Mojsiloviću, vama, gospodine Žarkoviću, vama, ministre odbrane, gospodine Vučeviću, Dan vojske. Dan vojske je izabran poseban datum. To je dan početka drugog srpskog ustanka, što mali broj ljudi kod nas zna, i veoma važan, koji je utemeljio modernu srpsku državnost u pravom smislu te reči. Danas smo pokazali deo našeg oružja, najsavremenijih sredstava, i mogli ste da vidite brojne promene. Prvi put ste mogli da vidite danas i CH-95, mislim drugi put CH-92. Naši vrapci ubice su gađali pre neki dan i to veoma uspešno, sve su gotovo pogodili. Dakle, dalje razvijamo naše dronove i naručili smo i pre kraja godine, moćete da vidite i naše dronove kamikaze, dakle, koje smo već kupili i već rezervisali. Pratimo pažljivo i naša vojno-obaveštajna agencija i generalštab i mene izveštavaju na dnevnom nivou o događajima u Ukrajini, o tome na koji način, kojim sredstvima se vodi taj rat. Morate da budete, da pratite i sve ono što je najpotrebnije na samom ratištu, i zato možete i ovde da vidite ono što je od velike koristi, dakle od pancira ovih ovde, FK3, ali iza nas raketne artiljerije, naravno bespilotnih i besposadnih sistema. To su stvari koje su od ključnog značaja, ali smo mi drastično ojačali svoje snage i modernizovanim vozilima, borbenim vozilima pešadije i modernizovanim tenkovima. Ono gde imamo problem i gde smo imali problema sada uz ove nove plate za specijalne jedinice, na koje sam ponosan, takođe videli ste danas i 63. i 72. i Kobre i Sokolove i koga sam zaboravio? Iz Viđačke jedinice, da. Dakle, videli ste ih sve ovde, svi kako su opremljeni, kako su odeveni, sve mnogo drugačije u odnosu na neko staro vreme na koje smo naučili. I
Međutim, ono na što sam posebno ponosan, to je da nam se prijavilo gotovo 1700 ljudi za 530 mesta koliko smo tražili da se prijave momci i devojke specijalci. 4,43% su žene, a 95,57% su muškarci se prijavili. Neko bi rekao iznenađujuće veliki broj sa teritorije Beograda, ali to sa teritorije Beograda je najvećim delom sa 7 okolnih opština, ne centralno-gradskih opština, a proporcionalno broj stanovnika ubedljivo najviše iz Leskovačkog, odnosno Jablaničkog okruga. Da čestitam ljudima iz Jablanice i da im se zahvalim, da znaju da zajedno sa Toplicom, Pčinjom, oni najviše brane Srbiju. Prijavilo nam se, dakle, 3 puta više ljudi i verujemo da ćemo kroz vrlo selektivan proces moći da dobijemo više od traženog broja vojnika, onda idemo na sledeći poziv, kada ovi momci budu primili prve plate od 2000 evra, pa naviše, onda će svi ostali da vide da govorimo istinu i da je sve tako, baš kao i ovo što danas ovde možete da vidite, jer ovde nema prevare. Danas ste mogli da vidite da generala Žarkovića i ratnika i generala i uspešnog veoma, da samo kažem da je danas ste videli 10 MiG-ova 29 da lete. Znači 10 29-ki ste videli da lete. 10 Orlova da lete. Videli ste helikoptera mnogo koji su leteli, da su izgledali kao muve u jednom trenutku na nebu, a tek nam stižu helikopteri. Tek nam stižu helikopteri iz zapadne proizvodnje, a verujemo da ćemo nešto od zapadnih zemalja dobiti i helikoptera istočne proizvodnje Mi-35, onih sa ovim zlokobnim zvukom koji ste mogli da čujete, koji su izvanredni, to su takozvane tank helikopteri ili tvrđave helikopteri koji su nam od najvećeg značaja. Tako da naša vojska je sve snažnija, ljudske kapacitete morat ćemo da popunjavamo, dopunjavamo, još da budemo kvalitetniji i još mnogo da ulažemo, ali sam ja nikada nisam sasvim zadovoljan, ali ja ono što mogu da kažem, to je hvala vam na trudu, hvala na tome što ste uvek tu da sačuvate, zaštitite Srbiju, naše je da čuvamo i štitimo mir, a da sačuvate i da zaštitite mir i ljude možete samo ukoliko imate snažnu armiju. I na razvoju armije nastavit ćemo da radimo i ja vašu današnju vežbu uz svu zahvalnost i uz čestitke pripadnicima vojske ocenjujem sa vrlo dobro. I još jedan put hvala. Izvolite. Izvolite ako imate neko pitanje. Ajde. Darko Jeftić Tanjuk. Prvo pitanje, Petar Stano rekao je da je razočaran zbog toga što Srbi neće učestvovati na izborima na severu Kosova i Metohije. Kako vidite to njegovo razočaranje? I drugo pitanje tiče se vizne liberalizacije. Srbi koji imaju prebivalište na Kosovu i Metohiji, a ne žele da uzmu prištinski pasoš i dalje su diskriminisani i ne mogu da putuju u zemlje Šengena. 2009. smo mi to potpisali. Da li se radi na tome da se taj problem reši? Da li se uopšte razgovaralo sa predstavnicima Evropske unije o tome i da li postoji neki način da to reši? Hvala. Razgovara se o tome i ja ne mogu da vam obećam jer nije u našoj moći, ali verujem da će biti rešeno u narednih 8 meseci koliko imamo vremena. Dakle, imamo vremena do 1. januara da taj problem rešimo i verujem da ćemo taj problem da rešimo. Što se prve stvari tiče, nemojte da se, Darko, naljutite na mene, jer vi ne zaslužujete moj takav odgovor, zato će i on biti mnogo blaži. Znate, otvorao sam jednu fabriku prekjuče. Nijedno pitanje, divnu fabriku, nemačku fabriku sam otvorao u Valjevu, nijedno pitanje se nije ticalo te fabrike. Mi smo 3 godine truda uložili da tu fabriku dovedemo u Srbiju, da je dovedemo u Valjevo. Juče smo polagali kamen temeljac za halu Dušan Duda Ivković, za koju su govorili da nešto opet rušimo, ne znaju ljudi, valjda da gradimo, a ne da rušimo nešto novo i nešto vredno, 25 miliona evra. Nijedno pitanje se nije ticalo te hale. Danas smo pokazali oruđe i oružje koje Srbija nikada u svojoj istoriji nije pokazala. Dakle, da ne bude zabune, nikada ništa slično, nikada ništa blizu ovoga što danas možete da vidite ovde. I ja znam da nijedno gotovo pitanje neće biti vezano za vojsku. I ovo nije moja zamerka vama, jer ste vi vrlo pristojan čovek. A sad se vraćam na, da bih vam odgovorio na pitanje, da ne bude da sam izbjegao odgovor. Da, ja sam se iznenadio i zaprepastio kada sam čuo izjavu Petra Stana,
koji je rekao da je razočaran neizlaskom Srpske liste i Srba na izbore. Ja ću pokušati još jedan put da objasnim. Ne mislim njima da objašnjavam, jer njih to ne interesuje. Sve oni to znaju. Hoću našem narodu da objasnim, jer mogu ljudi da budu dovedeni u zabunu, mogu da pomisle da su ti ljudi u pravu. Mogu da pomisle da smo ih mi nešto obmanuli. Pa želim da objasnim ljudima. Dakle, mi smo do sada učestvovali u 4 ili 5 različitih izbornih ciklusa koje su organizovale prištinske vlasti. A nije trebalo ni u jednom da učestvujemo dok se ne formira zajednica srpskih opština ili taman u jednom, posle čega bi bilo jasno koje su to srpske opštine, iako smo ih definisali na prvom delu, i da se zatim ide u formiranje zajednice srpskih opština. Dakle, 10 godina kasnije, a za to nije kriva samo Priština, već i Evropska unija koja je garant provođenja Briselskog sporazuma. Oni su stavili svoj potpis. Catherine Ashton je stavila svoj potpis na to. Oni to nisu proveli u delo. A Srbi im posle 9,5 godina, posle maltretiranja, upucavanja, šikaniranja, maltretiranja na svakom koraku i na svakom mestu, kažu ne, nećemo dok ne ostvarite to što ste pre 10 godina potpisali. Njima su opet krivi Srbi. Pa kažu, od decembra do januara je bilo vremena. Bilo, za šta? Za upucavanje 2 dece, gotovo ubistvo 2 dece nedaleko od Štrpca. Za pokušaj ubistva Jovanovića pre neki dan. Po takvim uslovima se ide na izbore. To nam govore oni koji se kod nas mešaju u to i kažu, e, 5. nacionalnu frekvenciju ima da date nekome. Pa sram vas bre bilo. Pa sram vas bilo. Da se izbori održavaju u policijskim kontejnerima, policijskim stanicama. Sa ukupno 550 do zuba naoružanih ljudi koji treba da obezbede 1 ili 2% njih koji će da izađu na izbore. Ja zato pozivam Srbe da ih razočaramo još više. Da vide koliko smo ujedinjeni i da vide da ne mogu da nas gaze. I da vide da Srbija nije šaka zobi koji će da pozobaju svaki put kad im padne na pamet. Jer kad nismo krivi, kad je čista krivica na drugoj strani, ili će reći obe strane, ili će reći Srbija je kriva. Dali ste im bezviznu liberalizaciju. To što ja nemam ništa protiv toga, neću da objašnjavam razloge, to je moj problem. Dali ste im bezviznu liberalizaciju. Dali ste im članstvo u Savetu Evrope. Super, nagradili ste ih čime još? Izborima da budu vlast i da postave svoje okupacione gaulajtere u sve 4 opštine na sever Kosova. Zamislite Leposavić u kojem ne živi ukupno 60 Albanaca, govorim živi, oni koji prenoće, a imate ih na spisku ne više od 300, od 15 i nešto hiljada birača, e oni će da upravljaju Leposavićem. Ili Severnom Mitrovicom. I to će da upravlja lično Albin Kurti. A oni kažu to su legalni i legitimni izbori. Da vam ja kažem zašto? Pa zašto njih ne interesuje ništa, već samo nezavisnost Kosova. A Srbija ako može da bude ponižena do kraja, i to je sve. Kako bi ovi naši najbolji vojnici, najviše ih iz tog kraja, sa juga Srbije, oni bi rekli, neće da može. A tako. Izvolite. Dobar dan, Jelena Mirković, N1, predsjedniče, imam 2 pitanja za vas. Šta će se dešavati sa 4 opštine na severu Kosova nakon što posle sutrašnjih izbora bude formirana lokalna vlast i šta ćete tražiti na sledećoj rundi dijaloga 2. maja? Hvala. Zahvaljujem se vama sa N1 na tako konstruktivnom i korektnom pitanju. Na taj način ću i da odgovorim. Dakle, mi smo u teškoj situaciji, ali da znate, volja našeg naroda, to nije nalog odavde. Da su mene pitali, do poslednjih dana bih lomio i vagao šta je bolje i šta je manje loše za nas, ako hoćete. Oni su doneli listom gotovo jednoglasnu odluku da ne učestvuju na izborima. To je druga stvar što oni u to ne veruju, nego misle da stiže diktat iz Beograda, šta me briga za to. To je naš narod odlučio na severu Kosova. Naš narod će sutra mirno, odgovorno i sa prezirom da gleda one koje budu dovlačili iz Južne Mitrovice da glasaju i da biraju njima vlast u Severnoj Mitrovici, Leposaviću, Zvečanu i Zubinom Potoku. Šta će biti posle toga? Ništa. Potpuna okupacija na koju su ljudi već spremni, svikli,
naučili, bit će mirni, bit će odgovorni, mi ćemo da isplaćujemo plate kao što smo isplaćivali do sada, da se borimo za njih još više, da gledamo da im podižemo socijalno-ekonomski standard i da čekamo neka bolja vremena u kojima će da važi povelja Ujedinjenih nacija, međunarodno javno pravo, vremena u kojem neće da se stide sporazuma koji su potpisali i vremena u kojima neće te sporazume da potpisuju da bi jednoj strani dali vreme da može da se obračuna sa onom drugom stranom. A mi, kao što vidite, nismo prvi i svakako nismo jedini primer u svetu. Kao što znate. Drugo pitanje vam je bilo, šta ću da tražim? Ne znam šta ću da tražim. Ne znam ni šta bih tražio od njih, da vam iskreno kažem. Više mi se ništa i ne traži i ne razgovara mi se ni sa kim od njih. Evo da vam to iskreno kažem. Zato što sve što su meni rekli su slagali. Svi zajedno. Vidite da nemam nikakav problem da najčistijim srpskim jezikom neko bi rekao oštrim, čuj, mi njega razočarali što Srbi ne učestvuju na izbore. Pa sram te bilo, bre. Pa sram te bilo. Ubijate nam ljude, upucavate nam ljude, ranjavate nam ljude svaki dan. Ti si razočaran što ne učestvuju na izborima, a ovde ste bili oduševljeni kad neko ne učestvuje na izborima zato što kaže ima beli zastor, ima plavi i nisam na televiziji bio 3,5 minuta nego 3 minuta i 14 sekundi. I nije mi bilo dovoljno to što me favorizuju na N1, na Novoj S, Danas, Nova, Blic i ne znam gde već, nego hoću da me favorizuju na RTS-u. Ej ti, Vučiću, ne možeš, ne 7 dana, nego 10 dana ne možeš da otvaraš fabriku pre izbora. Ja prihvatim i 10 dana fabriku pre izbora. Ovi nam ubijaju ljude, oni kažu razočarani su onima koji ne izlaze na izbore. Pa li te bar malo sramota, bre, kad to govoriš? Pitam tog portparola, razumeli ste me. Evropske unije. Ali dobro, šta ćete? Ajde, poslednje pitanje je da idemo ljudi da uživate ovde, u snazi svoje vojske. U onome što ste vi zaradili i zaslužili. Dobar dan još jednom, Gordana Uzelac, televizija. God se ste prihvatili moj savet da čitate knjige, imam spisak ceo, da ne idete na Twitter i da ne čitate gluposti. Pa ja zbog posla moram da čitam. Bolje vam je zbog posla čitate knjige. Ne brinite, vi čitam ja i knjige, ali čitam. E, ovo pitanje nisam našla na Twitteru i ono što su pisali o vama našla sam u pisanim medijima. Tiče se vašeg odgovora u vašoj fabrici koju ste malo čas spominjali u Valjevu koju ste obišli pre nekoliko dana. Tada ste rekli da na rastava oružje ne dolazi dnevno 692 radnika, međutim danas vas demantuje sindikat zastave oružja i kažu da ne dolazi samo 350 radnika na posao, pa kako vi to... Kojiću, daj mi... Imaš da li je to tačno ili nije? I moje drugo pitanje je, danas su objavili i predsednik Demokratske stranke Zoran Lutovac i Nebojša Zelenović iz Pokreta Zajedno da počinju da skupljaju potpise za referendum za vašu smenu. Pa kako vi to komentarišete? Hvala. Što se poslednjeg pitanja tiče, uvek sam oduševljen koalicijama Zavetnika, Dveri, Lutovca, NATO Ponoša i svih ostalih. To je za mene uvek veliki izazov i ja ne odustajem od onoga što sam rekao. Njih ima 85, ne treba im ni jedan više. Skupite 85 za moju smenu, ići ćemo na referendum. Samo nemoj posle da kukate da li će to da ide s ovim ili s onim. Ne, nego ćemo 17 puta da izlazimo. Ne, sve zajedno idemo da se izjasne ljudi o meni, da se izjasne o političkim strankama, njihovim politikama. To niko na svetu ne bi prihvatio da im doda još toliko. Evo ja ću da im dodam još 85, prihvatam i nemam nikakav problem. Ako je narod protiv mene, meni ne treba da budem na ovom mestu. Ni jednog sekunda. Ali samo posle nemoj da se žale. I nemoj da se žale Evropljanima koji se sad žale. A kad bi vam rekao kakve zahteve ispostavljaju, pa to je da ne poverujete ljudi. Prvo su, sećate se, pričali kako smo ih povredili što smo spustili cenzus sa 5 na 3%. Pošto čuli da sad postoji inicijativa da im ugodimo, da im vratimo na 5%, pošto su svi mnogo veliki i narasli, sad jednom, nemoj slučajno Vučiću da pustite, mi ne smemo u javnosti da kažemo da se to digne na 5%, ali nemoj slučajno Vučiću pustite da digne cenzus na 5% i tako dalje. Ti stranci prvo dođu nama pa nam kažu šta su im zahtevi. A onda kažu, e, ali petu frekvenciju nacionalno morate da date tome i tome. I za to se pitaju opozicione stranke i evropske političke partije. Da ste bre vi normalni, svi zajedno. Gde to ima? U kojoj to zemlje na svetu ima? Da vam kažem, ja sam napravio veliku grešku. Nije 692, 669.
svakoga dana je odsutno. Svakoga dana. To su zvanični podaci. 365 dana, prosečno svakoga dana 669 je odsutno. Pomešao sam sa Slobodom i Krušikom gde je 492 i 392. Pa sam ja zato rekao 692. Ne, nego je 669. Od toga je svakoga dana prosečno 224 preko 10% na bolovanju. Svakog dana. A ja ovo ne govorim zato što sam protiv, već zato što sve radim za te radnike i za te ljude. I ja i svi, i mnogi drugi ljudi ovde. I šaljemo novac kada je potrebno mesec na mesec da se namakne plata. I kada je potrebno i sada ćemo da uložimo novac. I sada smo uložili, je li tako? 100 miliona evra investirali u fabrike namenske industrije. Da bi mogle da postoje, da bi mogle da opstanu. Zato što hoćemo da sačuvamo radnike. Ali ja samo njih molim jednu stvar. I sve molim. Zašto ja ovo radim? Ili sam lud, ili zato što mnogo volim ovu zemlju. Pa neko to mora da kaže. Nemojte ljudi, e, daj mi na neodređeno vreme da budem zaposlen u državnoj firmi, a onda mi dođe leto da berem maline, pa mi dođe leto da odem ovamo, pa mi dođe zima, pa mi se ide u inostranstvo na skijanje, pa onda ode mesec dana u Nemačku da radim. I sve može, jer mene moj posao u Srbiji mora da čeka. 27% ljudi svakoga dana je odsutno bilo u 2021. godini. Svakoga dana 27% zaposlenih. Kažite mi, možete li da igrate utakmicu sa 8 igrača protiv 11 na terenu? To vam je 27% manje. Možete li da dobijete utakmicu sa 8 igrača da igraju svi u Manchester City-u, da igraju utakmicu protiv Želje iz Pančeva? Jel mogu da dobiju? Ne mogu. Ne može niko. Samo zato molim ljude da to razumeju. Ništa više od toga. A da li tamo ima mnogo divnih i vrednih ljudi i koji ispaštaju zbog onih koji takvi nisu? Pa naravno da ima. To je suština, to je smisao. Samo mi moramo sebe da pogledamo svoje slabosti. A ne samo da govorimo o lepim stvarima. Pošto znam da neće nikada niko da govori o tome. Kao što nikada niko ne sme da vam pomene litijum. Jer svi ćute, sakrili su se u ćošak. Jer se plaše napada i plaše se hajke zlonamernih, prevarenih i onih koji rade za strane službe. Naravno da ima prevarenih, naivnih ljudi. Direktno su nam taj udar oko litijuma izvele strane službe. Direktno. Da bi zaustavili rast Srbije, da bismo imali manje oruđa i oružja ovde, da bismo imali niže plate i penzije, da bi mogao da nas prati region, da ne bismo štrčali, da ne bismo iskočili. Direktno. Ja ne smijem da govorim o detaljima jer sam predsednik. Mašinerija čitava bila angažovana. E tako i za mnoge druge stvari. Zato su hteli da nam unište Krušik. Da li onaj momak imao to u vidu? Ma nije. 99,9% da nije. Ali svi drugi koji su u tome učestvovali jesu. Pa pitajte Bugare što su to radili. Što je najžešća kampanja protiv Krušika bila u Bugarskoj? Pa zbog njihove fabrike da oni se proguraju na tržištu. E, a sad malo problemi s raketnim punjenjem. Kod Srba nema problema s raketnim punjenjem. Mi njima želimo sve najbolje, mi ćemo da nastavimo da radimo. Još jedan put, hvala svima. Uživajte. A već si me pitao, Stefane. Ajde, evo poslednje pitanje. Ajde, Stefane. Stefan Cvetković, freelancer. Gospodine predsjedniče, vi ste neko ko po funkcije najbolje obavešten što se tiče bezbednostne situacije i u Srbiji i u okolini. Recite mi, kakva je vaša bezbednostna procena na osnovu informacija koju imate, kakvo je trenutno stanje na Kosovu i Metohiji i da li postoje realne opasnosti od izbijanja nekih ozbiljnih dejstava, pre svega znači na ugrožavanju bezbednosti? Hvala. Mi ćemo dati sve od sebe da sačuvamo mir, a situacija u regionu je veoma složena. Više od toga ne mogu da govorim na današnji dan. Ako šefovi službe misle da postoji nešto što mogu da kažu, oni su tu i vojnih i civilnih, pa izvolite sa njima o tome. Situacija je veoma, veoma složena. Još jedan put čestitam vam Dan vojske. Želim mnogo uspeha. Mojsilović, u sledeći put ćemo tenkove da gledamo malo više. Hvala mnogo. Srećan rad svima. Živela Srbija. Hvala vam.